U svojoj često vrlo ličnoj hronici, koja je obuhvatila bezmalo 4 godine, autor nije štedao ni samog sebe. Bio je dovoljno oštar prema sebi da se ne mora pravdati što je bio oštar prema drugima. A tih drugih u ovoj obimnoj knjizi ima zaista mnogo. Na obe strane granice na Dunavu i u Sremu, ali i na prostorima bivših jugoslovenskih republika i među predstavnicima takozvane međunarodne zajednice. Manje je onih kojima je, pored pažnje, poklonio i uvažavanje, naklonost i poštovanje. Verovatno je i zato napisao da se iz Hrvatske, u kojoj je otišao kao idealista, vratio kao realista. Ja bih dodao da mi se čini da je u stvari prestao da bude sentimentalan, ako je to ikad bio. U intervjuu u Slobodnoj Dalmaciji, negde pred kraj mandata, rekao sam da kući ne odlazim zadovoljan. Naslov je naravno odmah bio da odlazim nezadovoljan. Teo sam biti, govorio sam tamo u mnogim prilikama, heroj balkanskog detanta, čovek aktivne koegzistencije Srbije i Hrvatske. Otišao sam, kako je to i kolega Ličina kazao, u Zagreb kao idealista, a vratio se kao realista. Nasleđe, još tačnije rečeno, teško nasleđe istorije, ne može se zatrpati kao Černobil. Ili, kako bi rekao Dušan Martić, prošlost dugo traje. Odnosi Srba i Hrvata, Srbije i Hrvatske, kompleksna su priča. To me je iskustvo spustilo na zemlju, video sam da treba mnogo iskrenoga truda, dobrih namera sa obe strane. Trebaju nam hrabre i prosvećene politike da se stvori jedna sasvim nova klima u odnosima i izgradi novo poverenje i partnerstvo među dva tako bliska, a često tako daleka naroda. Verujem da dnevnik svedoči da se nisam štedeo. Radio sam najviše što sam mogao da doprinesem politici aktivne normalizacije odnosa, kako sam ja zvao taj ključni međudržavni proces. 9. Vrlo je karakteristično da su odnosi Srbije i Hrvatske podložni brzim usponima i brzim padovima. Lako se zagreju, još lakše ohlade i za napretka brzo dođe hladni rat. Ja sam zagovarao formu hladnog mira kao produktivniju za naše odnose. Ona nipošto ne znači okretanje leđa jedni drugima, nego naprotiv, racionalnu, intenzivnu, na interesima zasnovanu pragmatičnu saradnju u mnogim oblastima, od kulture do ekonomije. Baš ovaj spomenuti prostor je nama u ostalom zajednički, i kultura i ekonomija. I držao sam da ga valja do maksimuma koristiti. Jeste, oni kod njega, pa će, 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 pa